sačekali smo ovaj samo otvaranje pa da krenemo ovaj u taj deo. Ono što je sigurno, znači da dobit ćemo između 13 i 15 novih parking mesta ispred samog objekta. Kažem, zašto ne znam tačno, iz razloga što, kao što možete vidjeti, imamo dva velika drveta ovde. Naravno da nismo htjeli da ih vadimo ili da ih ratimo, tako da vidjet ćemo samo koliko će nas oni omesti u tim parking mestima, ali probat ćemo da uklopimo, znači, 15 parking mesta.